boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novi Jungle Exclusive sa Dub Aimom. Ljudi, na redu je Ivern u džungli, igramo ovog malog supporta što bi se rekao, tako da spreman sam da grmim. Jutro je 9 sati, jedva gledam noći. Za svu braću koja su bile jučer na streamu, vidjeli ste da smo streamovali 4,5 sati, stigli smo do 40k, tako da hvala vam puno i ja sam spreman da izgrmim u ovom game, ali evo, bukvalno jedva gledam noću, sam slučajno zaspao posle tog 4,5 sata streama, ali nema veze, vidim da vi vidite prošli game sa Irelium koji smo izgrbili jako, runi masteri za ovaj game i naravno ljudi, spreman sam da izdominiramo ovaj game, jako smo blizu te platine, trebamo da uđemo u platinu i posle toga da idemo ka Road to Diamond, što bi se rekao, ajde mi da krenemo ovaj game. S obzirom da igramo Ivern, jako će biti interaktiv gaming early on. Startujemo blue buff. Fore je da nebitno, mislim imate različite bettinge. Ja želim da early odem da pomognem Jaxu, s obzirom da imamo Janu na botlane-u. Ne verujem da će to toliko da nam pomogne. Tako da lagano, pritiskamo samo gdje ćemo da idemo, šta ćemo da radimo. Jako kažem, interaktiv gaming, odlučio sam da radimo blue. Wolves, Raptore, da markujem, onda idem da uzmem gore blue buff i vraćamo se ka botu. Možemo probati neki sneaky gank early on ako nam zatreba ka topu. Tako da eto, vidjet ćemo interactive gaming, moramo bacimo smite ovdje. I onda se vraćamo ka gore, opet možemo samo da nastavimo da čistimo ka dole, bit ćemo level 3. Tako da jako je sve jedno. Što se tiče pettinga koji želite da izaberete, ja želim da provam da bacim jedan ovako early gank. Eventualno na top lane da markujem ovdje Grumpa sad i da provam da gankujemo top. Da, idemo provamo. Uzimamo AQ. Sada što se ne tuče sa njim. Ma ništa toga. Loš nam je Jax i Chile. Da je probao da ga izbituju neki bolji fight. Ovo je poprilično lagano bilo za nas. Smajtujemo ovo da uzmemo instant i idemo ka botlane. Trebalo bi da možemo napravimo ovdje kill. Znači kao što sam rekao, petting to vrst bot. Daj mi taj first blood. Daj taj double kill. Ne, a teo sam ja da ga uzmem, ali dobro, lagano, rešavamo. Double kill za nas, bacili su sve summonere na botlane-u, tako da možemo da dođemo da regenkujemo. Markovat ćemo ovo i vjerojatno ćemo se backvati i otići ponovo na botlane-u. Uzet ćemo neke bucike čak da bi što brže gankovali, što brže ubijali. Da, ljudi, 40k, zaista ne znam kako da vam se zahvalim, sem da vam kažem hvala vam od srca. Sve nas je više i više, sve jači grmi kanal. Jungle A2Z, kažem, najbolji serijal na svetu, ostaće zauvek. I da, koji je gledao jučerašnji meč protiv Upper Echelona, dobili smo i dobio sam još jednog MVP-a, kao što možete ovdje da vidite. Treći po redu, tako da lagano MVP-evi se stakli, možda budemo i MVP. Ove sezone, ali opet kažem, to je manje bitno, najbitnije je da igramo dobro timski, da su mi sad igrači srećni, da sam ja srećen i da probamo da dobijemo playoff. Pre svega mislim da smo osigurali playoff, polufinale, treba da se dobije, a onda i finale. Če da varde? Pošto sam ja ušetao toliko. Znači treba sedim ovdje. Okej. Idemo, znači nama je ideja i plan jedini koji treba da se dešava i da se ostali da ubijamo botlane. Znači ništa drugo me ne zanima, ništa drugo ne treba da me zanima. Znači samo botlane treba da se uzima, što jača zaja to će meni biti bolje. Možemo da frizujemo to, oboje nemaju flash. Traje weekly challenge za Irelium, tako da ako igrate Irelium u džungli, obavezno screenshotite kako ste odigrali, kako vam je prošla za weekly challenge, šaljite mi na moj Instagram, koji je ovdje, da bi mogli da vas sharujem i da budete featureovani ukoliko ste dobili neki game, ako ste sevali recimo sa Irelicom u džungli. I da, nastavljamo da grimo ovaj game, tako da hajmo u neki play gdje ću
nekome baciti shield i napraviti neverovatan play. Interesting, interesting boy. Samo vi intujte, samo vi meni dajte free win. Ja se ne žalim, uopšte. Okej, okay. Idemo ka midu, možemo da provamo gankom u mid. Mada ne, samo provamo da igramo dalje za bot. Okej. Okay. Knock up, slow jedan, slow drugi, slow. I Daisy stiže, nice! Ali jala grmi Daisy, vidite izbagovano, govno. Ali brate grmi jako. Ide sa mnom, smajtovat ćemo ovo. Aha, odem u power healta. A uzeli smo i bot kulicu. Ja imam bite, tako da idemo back. Poprilično smo jaki, ljudi, 2-0-1, 4-0-3 zajedno, znači ovaj heroj, ovo je najbitnije, znači koliko zajedno ima kirova, i samo pratite, znači, nema jednog supporta, ima dva. Hoće da, ovaj, kako se zove, ide mid, ja idem mid, hoće da ide top, ja idem top. Moj novi druger, gde si druže moj? Gde ćeš bre? Bravi rotaciju, si normalan, swap. Trebali smo da odemo na top zapravo, ne na mid protiv igra, mogu će biti teško da... Ili će igra da dođe da izintuje život. Opa, 1-2 Jax. Ja možemo da sinemo da mu pomognemo. Ovamo. Flashovat ću se ako bude trebalo, ne moram. U šta radim Alexa? Treba sam da umrem, iskreno. Opa. E da, zamoram da zaboravim ljudi, sve vrijeme pričamo 4SK, 4SK. U subotu izlazi 4SK specijal. Tuci. No kapo on je. Najsa. Što neće da ispušao je ovo. U subotu 40k specijal. Otvaramo 40 kutija na streamu. Ne na streamu, nego u klipu. Tako da obavezno svi hoću da vas vidim. Da izgrmite sa lajkovima, sa komentarima. Da svi budete u subotu na klipu. Kad izbacujemo 40k specijal. Volio bi da znam zašto jebeno štucam. Zašto štucam? O bože. Ne mogu da igram, ljudi. Molim te, Alexa, prestani da štucaš! Znači, ja sam Zain personalni bodyguard. Ja i Jana. Idemo oko nje i samo kažemo Zaja! Zaja, nosi nas! Ubija ih sve! Mužo, no Zaja zna gdje sa Janom i Ajverom može samo da baca ovog kako hoće. Ne vredi, samo idu širdovi, to je to. Tu svi protiv kure breje. Na ovaj game je tako gotovo. Znači tako je gotovo. 18 minuta, brz win.
Ivernom. Pazite, jungler je tako da sam ga igrao ranije i znam šta da radim i zato je mnogo bilo lako. Ali da, generalno Iver mnogo dosadan, pogotovo za ovakve klipove jungler i tuzi, tako sam mogao više da kenjam, ali... Samo zaj. Ajmo, zajo. Opa, jedan shield, drugi shield. Ajmo, tuci bebo. Bravo, ajmo sreći. GG, brej, izgrmili smo taj jungle i tuzi, mnogo lagano. Tuca! Znači, izgledam kod da umirem, podočnjaci do ovde, štucam, stream juče grmeo 4,5 sata, da. Hajmo da imamo ljudi koliko smo dobili LP-a, da li smo ušli taj promo za Platinum Keca, mislim da jesmo, ako se ne vram, sljedeći game je Jana. Ovo je bila 41. epizoda, tako da ćemo Zajev, brat moj, bodyguard sam je bio. 37. level na accountu, što uopšte nije loše, mogu i da, ušli smo u promo. Ljudi, to je bilo to, nadam se da ste uživali u ovom Jungle A2Z-u. Ovo je bila 41. epizoda, gledamo se već sutra u sljedećoj epizodi. Evo ga schedule još jednom da vidite, naravno ako niste, obavezno lajkujte stream, obavezno lajkujte klip, subscribe, da se da postanete deo imera, rubite to zvono da uvijek znate kada izlaze klipovi i to bi bilo to ljudi, mi se gledamo na sljedećem klipu, peace. How very honored of me.